Дай да се задам цикъл. Иди води да спомня. Те си ме върти. Он скочил стандарди, ева, види ти работа. Да, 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 да. Jeli Majo, jesu ovo tvoje cigare ili njegove bonde? Ja možem da sam prijatelj. Jeli Majo? Da. Jel to ja njegove cigare? Ja sam prijatelj, daj mi cigare da ti prijatelj. Daj, možem, vratiš ti sutra, daj. Budi da spavaš. Idi Majo da spavaš. Ozbiljno, ideš da spavaš. Ako mi naredi bonde, daj mu sode bikarbone. Ja sam prijatelj, vidi, ja sam prijatelj.